Zdravo svima. Dobrodošli u novu sezonu Sportskog indeksa. Moje ime je Teodora Mirković, a u sezoni pred nama ćemo se truditi da vam sportiste približimo na malo drugačiji način nego na onaj na koji ste obično navikli da ih gledate. Moja prva gošća je jedna od naših najboljih teniserki, Aleksandra Krunić. Uživajte! Pre svega hvala ti, Aleksandra, puno što si odvojila vremena i posvetila se nama i našim gledalcima i došla ovde da odgovoriš na naša neka pitanja. Hvala vama na pozivu. Dobro nam došlo, naš skromni studio i redakciju. I da krenemo sa tim nekim osnovnim pitanjima, pa kako si? Dobro sam, hvala. Evo, vratila sam se pre par dana iz Australije. Navikam se, još uvijek se navikam na vremensku razliku, ali eto, konačno po prvi put u životu ustajem rano, zato što mi se ne spava više, tako da se nadam da ću nastaviti tu rutinu. A spomenula si odmah da si se vratila iz Australije, ja sam čula da je Melbourne tvoj omiljeni grad. Pa jedan od, da, Moskva je moj omiljeni grad, s obzirom da sam se tamo rodila, ali Melbourne definitivno jeste jedan od omiljenih gradova. Divna je atmosfera, jako mi se dopadaju ljudi. Jako su opušteni, mnogo vole tenis. Ove godine, do duše, gledaoci su bili malo čudni i bezobrazni, ali sigurno ste vidjeli to i na ekranima, ali generalno jako volim da dođem u Melbourne i mislim da se Australijanci najviše trude oko organizacije turnira i zato ih jako poštem. Tako da je uvek lepo osjećaj igrati tamo, jer lepo je kad vidiš da neko jako ceni tvoj rad. A Australian Open je, mislim, protekao u tom nekom Novak Đoković osjećaju. Da. Koliko je na naše tenisere Srbe uticalo sve to tamo? Pa, mislim da nije uticalo više nego na ostatak generalno, jer to je bila jako jedna, da, velika i glavna tema par dana, ali mislim da su svi nekako bili ipak fokusirani na to što su tamo i na svoj posao tamo, jer uvek se dešavaju neke stvari. Mi smo, živimo trenutno, nažalost, u vremenu COVID-a i stalno se nešto dešava, tako da mislim da nismo bili previše iznenađeni dešavanjima i pokušavali smo nekako svi mi da se fokusiramo što više možemo na svoj neki posao i verujem da ni Novaku nije prijelo što je sva pažnja bila na njemu, poznavajući njega. Mislim da on definitivno nije to ni hteo, tako da smo mi nekako svi pokušavali da se fokusiramo na svoj rad, ali mislim da smo mi imali nekako više emocija prema tome nego stranci, jer ipak je naš čovjek. Da, naš čovjek iz Srbije, ali mislim da ti kad uđeš ipak u taj, poznacima navoda, haos, Grand Slema, ne čuješ previše toga šta se dešava, tako da mislim da smo svi ipak, koliko god smo čitali novine, pokušavali da radimo jednostavno svoju dnevnu rutinu i da se ne obaziramo previše na ceo haos. A kakve ti utiske nosiš sa ovogodišnjeg Australian Open? Pa bio je drugačiji definitivno i zbog toga i nekako i to finale muško isto jako čudno i generalno imalo neku čudnu energiju, jer mi smo prošle godine bili u karantinu dve nedelje, ove godine smo mogli da se normalno normalno šetamo, krećemo, da, ali svima je, mislim, većini je Melbourne omiljeni turnir, Australian Open, to jest omiljeni Grand Slema i mislim i turnir. Tako da ja uvek nosim odande jako nekako tople i lepe utiske i meni je taj turnir kao neki domaći turnir. Tako da jako volim da odem tamo i najteže mi bude nekako da odem iz Australije. Eto, najteže mi bude i da odem tamo, jer je najduži put i nekako se navikneš ovdje da si kući na pripremama i ušuškaš se. Ali ja nekako nosim neke pozitivne stvari odande, jer sam ja upoznala dosta i juniora i bila sam u toj drugoj nedelji. Ostali smo malo duže da treniramo, da eto, malo i upoznamo neku drugu stranu isto tog Grand Slema i navijali smo eto i za naš junior, i za Lolu, i za malu Hrvaticu Petru i nekako, koliko god meni nije bio dobar turnir što se tiče rezultata, ali smo nekako, da kažem, zagazili u taj neki, tu neku drugu stranu medalje i gledali ste te juniore i meni je to bilo jedno jako lepo iskustvo, nekako smo stekli nova prijateljstvo i poznanstvo i sa time sam nekako otišla nekako od punog srca. Mnogo je lepo kad tako počne godina. Naravno, da, mnogo bolje nego prošla, da. Da, da. A ajde da se vratimo na tvoje početke. Rođena si u Moskvi, tamo si i odrasla. Kako je došlo do prvih tvojih teniskih koraka i kako je u stvari samo odrastanje u Moskvi? Pa do prvih teniskih koraka je došlo tako što je moja pokojna baba meni kupila plastične reketi i loptice od sunđera
I ja sam tako mlatila s tim reketom i lopticom kući dok mama nije poludela i je rekla da moram negde da potrošim tu energiju i to neće biti definitivno stan. Tako da su naši tog nekog dekicu što je davao časove tenisa odmah pored, jer je Moskva ogromna i jako su velike gužve i nam je bilo jako bitno da nađemo nešto, to je s mojim roditeljima, što je da, pored naše zgrade. I generalno Moskva je nama, mislim moje mami, bila jako zahtevna jer je vozila prvo mene na treninge, pa onda i moju sestru koja je skoro 4 godine mlađa i onda je bukvalno bila nama na usluzi šofera jedno 10 godina dobrih. Tako da je Moskva što se toga tiče meni lično jako puno cedila energije i ja sada da moram da biram gde da treniram, Moskva bi možda bila moj izbor za život, barem eto te pola godine kad je leto. Ali ne bih mogla tamo da treniram jer je jako zahtevno, jako su velike relacije i jednostavno ti 3-4 sata izgubiš samo u vožnji. To te na kraju krava mnogo iscedi i u ovim godinama je to već ono... Jednostavno kad gledaš kako da sačuvaš što više energije, možeš i svaki minut je bitan, 4-5 sati u prevozu u oba smera ti nije dobro rešenje. Tako da Moskva... Mene baš napuni energetski kad dođem tamo kad ne trebam da treniram, ali što se tiče treninga i obaveza, jako zahtevan grad. A šta ti je ono što, mislim, šta je ono što je Moskva i sama Rusija pružila po tom nekom sistemu vrednovanja u odnosu na Srbiju? Mislim, tebi više. Pa, nisam odrasla ovde, tako da ne znam kako bih baš mogla da uporedim, ali mislim da smo mi malo drugačiji što se mentaliteta tiče i Rusi su dosta okrenuti prema rešavanju problema. Koliko sam ja imala iskustva sa našim mentalitetom ovde, mi kao narod, naravno ne svi, ali većina, jako volimo da pričamo o problemima i jako puno vremena gubimo u posvećivanju fokusa i vremena o tome šta je problem. U filozofiranju. Da, u filozofiranju i da, i razgovorimo o problemu, a Rusi su više... fixer mentality. Oni su ono, ok, imamo problem, ajde da ga rešimo, kako da ga rešimo. I mi smo nekako naučeni da ne pričamo puno o tome šta ne valja, nego da prosto idemo i da rešavamo to. I nama isto, recimo, sam ja videla razliku baš ozbiljnu u razmišljanju je, mi kao mali, nama je nagrada za dobar trening ili za nešto bila da prevlačimo teren, na primjer, kad smo na šljaci ili da ga polivam. Ovde je to kazna. I meni je to dosta govorilo jer mi smo naučeni da cenimo teren, da cenimo što imamo uopšte vreme na tom terenu. Taj teren je morao da bude čist posle nas, da bude u boljem stanju nego što smo ga našli. Prosto to je nekako bila kultura koju su nama, koju su nas učili, dok ja ovde to ne vidim. Ne vidim, nažalost, i nama je bila čast da treniramo na Spartaku. Mi smo prolazili izbor, to oni zovu adbor, dece, gde dođe 500 dece, prime možda 50-ak i svi ostali idu kući. Tako da, nama je bila zaista čast da treniramo u tom klubu i ti ako si izabran za trening u tom klubu, ti si, osjećaš se kao da si uspeo. A ovde, ja ovde to nisam videla. Možda je to bilo ranije, ja ne znam, nisam odrasla tu, ali ovde se više nekako sve svodi na to, ok, ono, svi mogu da treniraju, ko ima novca, taj će da bude izabran i to je to. U Rusiji to uopšte nije bilo tako. Ti ako nemaš neki skill set, ako nemaš nešto što oni vide u tebi kao potencijal, možeš ti da budeš milijarder, neće ti to nikako pomoći. A da li ti je kao malo bilo teško da treniraš? Pa ne, ja sam jako volila. Mislim, volim i dalje, ali ja sam imala tu dečiju ljubav prema sportu, mene nisam mogu da isteraš terenu. Bukvalno, ja sam toliko volila, ja sam tražila i da budem, dođe druga grupa, mlađa grupa ili starija, ja tražim treneru da ostanem jer meni to prosto bilo, ne znam, kao u igronicu neko da pošle dete. Ja sam to jako volila. Ja sam, ne znam, prevlačila teren, išla, polivala terene tako, ono, susedne od drugih trenera. Iz ljubavi. Da, ja sam prosto to baš volila i volila sam da provodim prosto vreme na trenu i ja sam imala te sreće što moji roditelji nisu imali neke svoje neizlečene ambicije i komplekse. I nisu lečili to na meni i nisu od mene zahtevali da se bavim nikakvim sportom. Tako da nisam imala taj pritisak da sam mrzela svaki sekund na terenu zato što moji roditelji me teraju nešto da radim što ne volim. Bilo je obrnuto nekad. Ja mislim da sam i preterivala u tome, ali prosto sam baš... ta ljubav
dečije je prešla sada u strast. Prosto tu neku strast koju ja osjećam na trenu i ne mogu ništa s tim da uporedim. A ko je maloj Aleksandri bio idol? Mary Pierce, francuskinja. Naravno imala sam ja više idole. Gledala sam i Jelenu Janković, Janu Ivanović, ja sam odrasla uz njih, Kim Clijsters. Ali nekako Mary Pierce mi je bila posebna jer je nekako damski pobeđivala i imala je drugačiju i drugačiji stav i nekako, ne znam, bila mi je baš posebna. Ja se sećam kad je Mary Pierce došla na Kubu Kremlja u Moskvu, osvojila ga je i kad je odlazila, kad sam ja bila svesna da je turnir završen, ja sam plakala mami kući, Mary ide, mama me gleda kao da nisam normalna, kao dobro dete, doći sledeće godine. Meni je to bio smak sveta, bukvalno. Ja sam svaki njen meč tamo gledala. I mi smo baš imali, što se meni isto sviđalo u Rusiji, da nismo imali svoje treninge kad je bio Kubo Kremlja, nego nas je trener vodio na mečeve i mi smo gledali i učili kroz te mečeve. Iako su se nekad roditelji bunili što je to, kao mi plaćamo da oni igraju, međutim, tu se nije nikad postavilo pitanje ako je trener rekao da moramo da idemo na tribini i da gledamo 5 sati i 3 meča. Prosto tu, niko od roditelja tada nije mogu ništa da uradi, jednostavno tako mora i to je to. Trener je bio bog. Prosto takva je postavka. Tamo kod njih trener je bog, kako trener kaže, tako treba da bude i nemoš ti tu levo desno. A do kada si ti živjela u Moskvi? Kada je taj neki prelomni period da dođeš, da se vratiš u Srbiju bio? Ja sam živjela, mislim, do 17. godine i onda sam otišla, onda smo prestali da radimo ja i moj trener prvi, s kojim sam radila 10 godina, bukvalno celo svoje tenisko detinjstvo. Mi smo sad i kumovi, ja sam ukrstila malu ćerkicu, tako da ono, to je nekako odnos koji mi je ostao zauvek. I onda sam otišla trenerom u Slovačku kad sam htjela da probam nešto drugo i kad smo se to prezasitili, kažem, ja njega i on mene. I tamo sam bila par godina i ja mislim da sam se vratila, slagaću te, negdje u 20. 21. Mislim, vratila, došla. Prvi put nisam se ovde. Nisam ja to gledala nikad kad, da sam se vratila u Beograd i od tad sam, eto da kažem ovde, to je sa turnira se vraćam ovde koliko god kuća. Da, vremena ovde provodila, da. A reci mi, molim te, od 2008. godine profesionalno nastupaš za, mislim, se takmičiš. Kako je tebi to u tom momentu izgledalo? 2008. Pa, ja sam tada imala 15 godina. Da, to mi je bio prvi profesionalni turnir. I, pa ne znam ti, u svakom periodu svog sportskog života misliš da ti je to najbitniji, najbitniji moment. A u stvari ne postoji takav moment. Tebi je, mislim, najbitniji moment je jednostavno šta ćeš danas da uradiš. I to je sve što je u tom trenutku bitno. Ali ti, eto, na tom prvom profesionalnom turniru misliš da, ono, da si sada, ne znam, ušao u te neke druge vode, da si uspeo, da je to nešto wow, a posle mesec dana, dva, tri, pet godina dana shvatiš da je to samo neki period koji je, ajde kažem, morao da se desi ako već hoćeš nešto da postigneš i to je nekako normalno. Logičan sled okolnosti. Ali eto, ja se sećam da je meni najveći nekako najupečatljiviji moment bio kad sam ja počela da igram za Fed Cup. Kad su mene izabrali, isto sam imala 15 godina, mislim, 2009. sad ne mogu se setim. Kad sam igrala u areni protiv Japana, sećam se i ja sam bila mlada i bile su Jelena i Jana u timu i ja sam tu bila kao burek u svemiru. Meni je bilo sve zanimljivo i meni je to bilo nekako wow efekat. To je moj prvi profesionalni turnir manje više. Igram ja milion turnira do tad, pa ok, ovaj je veći, ali nije to sad neki osjećaj za mene lično, za razliku od recimo tog Fed Cupa, da sam ja prvi put stala na teren sa dve najbolje tenisirke sveta u tom trenutku i tu sam ja shvatila da ok, možda stvarno će biti nešto od mene što bi se reklo i da ću nešto da uradim u ovom sportu, jer ti kad si okružen najboljima, to je potpuno kao da igraš drugi sport. A kako su te prihvatila Ana i Jelena? Dobro su me prihvatila. Dve su jako različite i svaka na svoj način je pokazivala da su me prihvatile, ali jesu zaista i pomogle su mi dosta i meni Jelena recimo bila veliki uzor i mentor u jednom trenutku karijere i jako me ona i njena majka su mi dosta pomagale i pokušavale da nam srede te neke specijalne pozivnice, wild karte za dubl na nekim većim turnirima da ja mogu eto da se probijem uz nju. I dolazila mi je na trening i uvijek je htjela da trenira sa mnom, tako da što se toga tiče Jeca mi je stvarno tu dosta pomogla, pogotovo ona je tada bila broj jedan i to stvarno ne bi svako uradio, ali tu njoj stvarno skidam kapu koliko je bila uvijek prizemna i uvijek je htjela da to neko svoje znanje i iskustvo prenese na meni i nekako mi pomogne da se
približim koliko god mogu svetskom tenisu. A spomenula si dublove. Šta ti je draže, dublovi ili singlovi? Pa... Neretko te vidimo i u dublu. Da, da. Ja jako volim dubl i volim timski sport generalno i jako patim što nisam u timskom sportu. A verovatno, ovi što su u timskom pati što nisu u pojedinačnom, tako da je to nekako uvek, verovatno, ovaj, ta dilema, ali volim dubl. Naravno, single mi je veći challenge za mene kao mene, ali dubl mi je nekako bliži srcu i bliži mom karakteru. Ja sam timski igrač, ja jako volim tim i ja sam najbolje mečeve igrala za Srbiju, uvek. Prosto za tim, jer kad imaš odgovornost prema sebi, to je jedno, ali kad imaš odgovornost prema ekipi, timu, pogotovo što sam ja uvek, mislim, u posljednje vreme imala mlađi tim od sebe, neko moraš biti uzor i moraš pokazati neke vrednosti i moraš ih živeti. Ne možeš samo njima da pričaš. Zato je meni uvek igra za reprezentaciju bila, ono, nikad mi nije bilo ništa, ono, iznad toga. A ako bi morala da biraš, ko ti je omiljen saigrač iz ekipe? Saigrač? Pa da tako kažemo, da nazovemo kolega. Ne znam, mislim... Ne znam, verovatno Olga Danilović. Iako sam ja jako bliska, ja sam jako bliska i sa Ninom Stojanović i sa Olgom. Olgo nekako, na različite načine, Nina je ipak bliža mojih godina i ja nju gledam kao kolegu. I mi smo tu negde uvek bile i sa rangom i sa nivom i nekako uvek smo se tu. Ono. A Olga mi je mnogo mlađa od mene. I onda meni je Olga veliki challenge za mene. Jako mi je zanimljiva jer je meni je izazov jednostavno da... nju nekako dovedem na taj neki nivo svesti, da je smirim, da joj pomognem na tom meču, jer ja u njoj prepoznajem dosta sebe kad sam bila mlađa. I onda meni uvek zanimljivo da budem s njom u timu, jer svaki dan je neki novi challenge s njom jednostavno. Svaki dan ima neko svoje raspoloženje i ja nekako to gledam kao neki svoj poziv kao starije sa igračice, da nju možda usmerim tako da joj nekako tih nedelju dana pomognem i da može da iz mene isto tako kao sa igračici izvuče neki maksimum i uzme možda neko to moje iskustvo i znanje sa sobom na svoj turnir. Ali postoji neka rečenica koju ti je neko, neki trener ili neko ko ti je ogromna podrška rekao, koja se i dan danas onako pridržavaš i vodite kroz celu tvoju karijeru? Pa ne, vjerojatno se sada neću setiti. Sigurno ovako na bum, teško da ću se setiti. Ali se nekako pokušavam uvijek da se pridržavam toga da je najbitnije da budeš bolja verzija sebe nego što si bio juče. I to mi je stvarno, to pokušavam i dalje da prihvatim jer ja sam veliki perfekcionista i uvijek, mislim, neuspeh je jako relativna stvar. Ako ti staviš sebi zadaću da budeš bezgrešan, jednostavno da ne grešiš, ti ćeš uvijek biti u situaciji da nisi uspio. Mislim, jednostavno, neizbežan ti je neuspjeh. Zato ja pokušavam jednostavno sebe da vratim uvijek na tu rečenicu, da mi prosto bude najbitnije da budem bolja verzija sebe danas nego što sam bila juče i nekako, eto, pokušavam time da se vodim i to mi je jedno od dosta ono, bitnih stvari za moj napredak. A kad pogledaš svoju karijeru nazad, je li postoji neka utakmica koja ti je, to je meč, ja se izvinjavam, meč koji ti je onako najdraži? Ima par. Verovatno sam iz meča protiv Azarenke 2014. koji sam izgubila naučila najviše ili dosta toga. Jedna od definitivno omiljenih utakmica i omiljenih mečeva mi je dubl kad smo igrale protiv Slovačke u Fed Cupu 2010. Ja mislim da je bilo, sad slagaću te. Gubila smo ja i Jelena Janković protiv Ribarikova i Hantukova, gubila smo 6-2, 5-1. Igrale smo odlučujući meč da prođemo u svetsku grupu i to je baš bilo ono bitno i dobile smo, ne znam sad da li 8-6 treći, ne mogu da se setim, 7-6, i taj meč traje preko 3 sata, što dubl jako retko traje toliko, i taj meč mi onako, ne znam, ono, kao da sam ne znam ja šta osvojila. Znači, to nam je ono, svi su ono, izašli na teren da nas zagrle, mi smo bili ono, nacionalni heroji u svom nekom teniskom svetu. I to mi je definitivno bio jedan od, ono, od mečeva koji sam najviše zapamtila i koji mi je donao najviše emocije.
A kada pogledamo unazad 14 godina, cijela ta tvoja karijera traje, ali uvijek postoje te neke malo ružnije strane mm-hmm. sporta i povrede i momenti vjerovatno kada malo padneš. Da li je postalo i kod tebe tako nešto i da li je bilo momenta kada si htjela da odustaneš i da kažeš je dosta od mene? Pa mislim da smo svi imali te momente. Ja sam imala x, y puta momente da sam bila u fazonu dosta mi je svega i ovo ne vodi ničemu i ovo nema smisla, ali hvala Bogu, stvarno nisam sklona povredama, da kucam u drvo, da se ne ureknem sada baš. Ali uvijek sam pazila i uvijek kad god osetim bol sam stala da vidim u čemu je stvar, jer uvijek sam se vodila time da ako odigram jedan turnir manje, da mi to neće biti veliki gubitak u karijeri, ali ako se preforsiram i nestanem na vreme, mogu da sebi napravim mnogo veći problem. Tako da nisam imala, hvala Bogu, te ružne strane, ali uvijek imaš, mislim, nije to život kao što svi misle da je lepi hoteli, milioni i ne znam, privatni avioni i tako to. To će se možda desiti u nekom trenutku naše karijere da postanemo milioneri i letimo privatnim avionima, ali to je 1% svih koji se takmiče, tako da ima tu dosta stvari, ti moraš uložiti jako puno novca, ti moraš imati, mislim, ja za moju karijeru da počnem godinu moram imati 100.000 evra na računu koje sam spremna da bacim. Mm-hmm. Po znacima navoda da platim trenere, njihove troškove, plate, avione za mene, sve to da uložim u sebe kao profesionalni sportista, jer ne možeš bez ulaganja. Ne možeš očekivati da ćeš postići nešto ako nisi spreman da uložiš u sebe. Jer svaka nedelja sa kondicionim trenerom, svaka nedelja sa fizioterapeutom meni produžava karijeru. I to je neki, eto, moj, ja sam sebi biznis projekat. Ulažeš u sebe. Da, i to su neke teže strane sporta, jer ti kad pobeđuješ, svi su tu, a kad gubiš, uvek si sam. I to je tako. Iako ja sad imam, recimo, sreću da imam ljude pored sebe koji dele iste vrednosti ljudske kao što ih imam ja, i tu su i kad je teško i kad nije teško, ali jako je malo takvih ljudi. I ja ih, eto, tražila sam ih 15 godina. Imala sam, ja sam stvarno imala sreće sa trenerima, ali na kraju krajeva ti izađeš na teren, ti si sam. Koliko god ja imala divan tim oko sebe, niko neće stati na teren i igrati umjesto mene. I sve te teške trenutke moraš proći sam. I naravno, tenis je takav sport, svaki sport je takav, samo što mi imamo mnogo više ulaganja kao pojedinci nego što ne, recimo neki pojedinac ulaže u sebe koji je u timskom sportu, jer je njima uglavnom sve plaćeno. Mi smo u situaciji da ti ulažeš u sebe i ne znaš da li ćeš uspjeti. Prosto, sport je generalno takav. Da ti moraš da, zato mi imamo, ja mislim, i neko odvojeno razmišljanje, drugačije malo razmišljamo i gledamo na neke stvari, nego možda da je to ljudi koji rade, koji se bave ovim, da kažem, poslovima koji su u ofisu, koji su nekako malo drugačiji. Svakodnevni, da. Jer ti moraš dati sve od sebe, ali, tako da kažem, može to biti u prazno. I ti moraš naći u sebi tu motivaciju, tu strast prema tome koja će te voziti svaki dan, da ti svaki dan budeš u bolovima, u ne znam, laktatima, da tebe peku mišići, da ti nije ni do čega, da ne stižeš puno toga što te možda ispunjava. Ne stižeš da budeš, ja ne stižem da budem ćerka, sestra, unuka, prijatelj, devojka. Prosto ne mogu da postignem te stvari kako bih ja htela. I tu se stvara dosta konflikta, stvaram ja konflikt sama sa sobom, jer nisam zadovoljna sobom u tim stvarima, ali jednostavno moraš se tih stvari odreći i moraju te ljudi oko tebe razumeti. I moraš imati takve ljude, a takvi su retki. Tako da, sve to ima svoje i sve to ima jako puno odricanja i ja lično se nadam da sutra ako budem imala decu da neće izabrati tenis. I mislim da svako kaže za svoj sport isto. Jer mislim da je jednostavno jako puno odricanja i okej, ja sam imam neku karijeru i ja sam nezadovoljna svojom karijerom i mislim i tražim od sebe mnogo više i nadam se da ću to postići, ali jako je teško kada ti sve to ulažeš u sebe i jednostavno ne uspeš šta god, kogod misli i smatra uspehom. Tako da sve to ima dve strane medalje i jednostavno mi sportisti, nama nikad nije dovoljno. I možda neko kaže i za Novaka, eto, on je uspeo, ima milione, šta, on može sad da prekine da igra, njemu je super, da, ali kao mozak svakog sportista, tako i njegov mozak funkcioniše da njemu nije dovoljno i zato je on sve to i postigao. Jer onda ima razmišljanje da mu je
posle prvog Grand Slam, eto ja sad uspio, to mi je dovoljno, ne bi nikad postigao ovo što je postigao. Tako i svako od nas, nama nikad nije dovoljno jednostavno i to nam i pomaže, ali odmaže u dosta situacije. Pa ne, kaže se džabe da su sportisti gladni uspeh. Tako je, to je jasno istinu. A koja je osoba koju prvo javljaš da si pobjedila ili izgubila? Pa nažalost, svi mogu to da vide i svi to znaju. Tako da ne javljam nikome. Pre sam imala situacije da mi se mama prva javljala, što sam je zabranila da radi. Zato što, nažalost, pogotovo kad izgubimo, nikad ne postoje prave reči. Iako, naravno, moja mama iz najbolje namere misli da će baš tom rečenicom da me motiviše i pomogne, ali uglavnom uvijek bude obrnuto, jer to je to Marfin zakon neki da jednostavno šta god kažeš, misliš da je najbolje, bude najgore. Tako da je nekako ona uvijek bila osoba i ranije u mom životu koja me dočekala posle meča. Gledala moje meče i vozila me na te turnire. I zato smo se dosta svađale, naravno. Ali nemam takvu osobu, prosto uvek, uglavnom moji ljudi svi prati i oni mene uvek dočekaju poruke u telefonu. I onda ja nekad, pogotovo kad sam razočarana u sebe, samo uđem u chatove da nemam više one notifikacije. I onda nekad ne odgovorim ljudima i misle da je ko što me kuliraš i ja zaboravila da sam uopšte pročitala. Jer ja samo hoću da skinem muku sa sebe, da ne moram ništa da čitam jer je meni svoje muke dosta i još neko, jao, šteta, baš je bilo blizu, jako da, važi, šta da radim sa tom sad informacijom, ja to znam. Da. Ali svako eto hoće da nekako doprinese maksimalno koliko može, pogotovo daleko su, imamo samo poruke. I svako želi iz najbolje namere da nekako da mi napiše baš to nešto što će mene da smiri, ali takva reč, nažalost, ne postoji. Da. A da li ti je i koliko, ako jeste, teško taj svakodnevni život, to su treninzi, svakodnevni odricanje, kao što si već rekla, porodična, verovatno okupljanja, razno razna propuštaš, nemate kad treba rođendan i sve ostalo, ali sam taj ritam, kondicioni treninzi, pa treninzi tehnički? Teniski. Verovatno dosta zaista odricanja i verovatno planovi ishrane, šta sme, šta ne sme, kako da se obučeš, gde da odeš i sve ostalo. Koliko ti to istrpljuje energije? Pa ja sam iskreno navikla. Mislim, to mi je postalo normalno. Ja do pre godinu dana kad je počela, pre dve godine, kad je počela korona 2020, ja nisam ni shvatala u stvari koliko toga ja nisam radila od ovako običnih stvari. To je vjerojatno kad uđeš u tu kolotečnu, više nisi ni svestan čega se odričeš. Ali onda sam isto shvatila da nisam se toliko toga ni odrekla, iskreno. Vola bi vjerojatno da sam proživela neke stvari tipa da sam išla na fakultet redovno, da imam drugare s faksa i tako neke stvari. Ali ovo ostalo, mislim, ne bi iskreno menjala svoju situaciju ni za šta, jer je mene sport dosta toga naučio. I ja mislim da prvo sport te nauči nekoj disciplini i nekim radnim navikama koje vidim ja i u nekim ljudima koje poznajem, možda svojim nekim bliskim ili ne toliko bliskim prijateljima, da jednostavno osetim da smo različito odrasli. I mene je baš sport naučio da se nikad ne predajem, da ne postoji reč nemoguće, ne mogu, prosto ja taj leksikon nemam, ne razumem ga. Ne razumem šta znači da nešto nije moguće i ne razumem šta znači da je nešto dovoljno. Jer ja ne funkcionišem po principu, uradila sam nešto koliko je dovoljno. Jednostavno stvarno to ne razumem. Zato jesu puno odricanja u smislu tih nekih tehničkih stvari. Propuštam rođendane, propuštam, sestra mi je sama u Italiji, studira, ja nikad nisam otišla tamo, ne mogu da postignem. Jednostavno to mi žao što nisam mogla da budem adekvatna podrška kao starija sestra. I još ja sam dosta onako zaštitnički okrenuta prema njoj. I uvek sam bila i kad smo išli u istu školu i sve, ali jednostavno moji ljudi to razumeju i zahvalna sam im na tome, ali jeste to teško je zato što najveće recimo odricanje je da moraš da potisneš svoje emocije. To je najveće odricanje. Jer ti se odričeš ozbiljnog dela sebe, a nisi ni svestan. Ja sam to osvestila recimo te 2020. kad sam shvatila, kad sam stala, da ja ništa ne osjećam. To mi je baš onako bilo jako čudno otkriće. Sam ja shvatila da ja
toliko sam navikla da ne dozvoljavam sebi da me remeti ništa od mojih emocija, da sam prestala uopšte da ih osjećam. I to me onako dosta uplašilo jer sam u jednom trenutku bila u fazonu, dobro, a šta ja stvarno osjećam? Ne, jako, jako retko plačem. Mm-hmm. Jako retko. Uglavnom od besa. Ali ne sad da me nešto oko rastuži, jako se retko baš smijem. Uvijek imam neki raspon emocija, onako koje su dovoljne da, da ih osjetim, ali nedovoljne da me poremete. I to je recimo, eto, moja drugarica me pitala kao, je li ti neko nedostaje kad si na turu? Jako, ne. Ja shvatim da mi neko nedostaje kad tek dođem kući i onda kao ja, što ste mi svi falili. A zato što si verovatno navikla na, da, da nema nikog. Da, blokiraš te emocije, jednostavno blokiraš te. Zamisli da meni sad neko svaki dan nedostaje, pa ja bi završila ludnice 100%. Ali, tako je moja drugarica pitala još jednu moju koleginicu sa ovaj turnira i kao, jel tebi nedostaje recimo tadašnji dečko? Pa kao, ne. I ona je onako gleda u čudu, izbezumljena, kao, pa šta nije u redu s vama, kao, i nju pitam i tebe, vama niko ne nedostaje, kao, to ti je verenik, kao, kako ti nisi ga vidjela 3 mjeseca? Pa kao, da, znam kao da mi je verenik, kao, pa nisam kao o tome razmišljala, kao, pa devojka o tome se ne razmišlja, to se kao osjeća. Pa ne, kao, jednostavno ne. Eto, to je vjerojatno jedna od najvećih stvari, najproblematičnijih, jer ti kad završiš karijeru, Mnogo sportisti imaju problem što nemaju taj adrenalin, ne pokreće ih ništa na taj način. Jer isto između ostalog, naravno ne možete ništa zameniti taj adrenalin, prosto nemoguće. To je vjerojatno kao hirurg kad operiše. Pretpostavljam da je to ono, taj neki drive da ti tako nešto uradiš van nečega. S čime ja da uporedim moj meč ispred 20.000 ljudi na tribinama. Jedno se nerealno. Zato mislim da dosta sportista i upadnu u neku depresiju posle karijere, jer ništa ih ne pokreće do te mere, a nismo naučeni da jednostavno da osjećamo te neke emocije prema drugim stvarima, jer to je uvek nešto što nas sputava i moramo nekako da se kontrolišemo. Tako da to je, ja mislim, za mene najozbiljnije odricanje, jer je jako teško na tome posle raditi. A kada te ne gledamo na terenu, gde te možemo obično naći? Osim mog trenažnog procesa, pa verovatno restoran neki. To je maksimum mog izlaska. To, eto, posljednje vreme sam otkrila tu Adu, mm-hmm. pa po njoj kao, znam nekada prošetam. Ali generalno, eto, neki par restorana u koji idem i tu sam, eto, tu mi rade prijateljice, pa volim tamo da odem. I to je to. Nisam... Nemaš vremena ni za što drugo. Ne volim da izlazim. Ne mogu da podnesem da spam kasno. Prosto nisam uhodana. Ali nemam i to. Ne vidim neku poentu u tim izlazcima. Nije mi to nešto što smatram da sam baš propustila. To je to. Ono. Generalno, dosta sam onako, kažem, dosadan tip. Recimo, jako volim, to sam ranije išla, volim da idem u streljanu. To mi je, jako volim da pucam. Jako volim da pucam, sad naravno ni u koga ne pucam, da odmah se ispravim, ali volim streljanu, volim taj nekako osjećaj, to mi jako mi je zanimljivo, da ja vidim da li ja to mogu, da ja to umem, to volim ono, to mi je kao neka vrsta, ne znam, meditacije, kao što neko ode na boks, eto recimo, ali generalno sam onako dosta... Nemam ni za što energije. Kuća, posao, kuća. Da, to je to, da. Jako sam dosta predosadna. A nije, pa to je vaš život takav, morate jednostavno dosta da. Stvari da se odreknete. Jeste, moraš, mislim, to ti je 24/7. Bukvalno sve ti je podređeno tom. A kada jednog dana bude došlo vreme i kada se kaže hvala tenisu, ali dosta je od mene, mm-hmm. jel planiraš da ostaješ u tom sportu? Šta planiraš jednostavno za svoju budućnost? Pa, meni je jedno od najvećih želja da mogu da pratim nečiju karijeru u smislu da sponzorišem nekoga. Ne mora da bude tenis uopšte. To mi je jako velika želja, to me jako ispunjava. Da ja mogu eto, nekome da pružim ostvarenje nečijih snova, pogotovo nekom sportisti ko nema uslova za to, da mu eto, ja pružim te uslove. To mi je baš velika želja. Volila bi da se bavim pomoću eto, da tim charity-em. Zaborala sam kako se to kaže na srpskom. Jednostavno da pomažeš ljudima kojima je to zaista potrebno. Da, to me stvarno ispunjava i mislim to radim, ali ne u,
ne volim da pričam o tome i ne radim to da bi se ja promovisala, mm-hmm. eto, kao Aleksandra Krunić, kupila ovo, poslala ovde novac, donirala ovo. Mislim, ja nikada neću ništa uraditi što će se pročuti. Mislim, to mi je uvek jedna od, to jest jedina molba za ljude kojima pomažem je da nikad nigde ništa ne kažu o tome, jer to mi stvarno, mislim, to bi mi bilo ispod časti. Prosto nisam takav tip. A definitivno ću ostati u sportu. Pre sam mislila da neću, kao, ja, tenis, dosta. Ono, bit će mi puno kapa, da. Možda će mi trebati neko vreme da se odmorim, ali vidim ja sad i kako gledam juniori i kako pokušam da im pomognem u nekim stvarima, da će definitivno to da bude nešto čime ću se baviti, možda neću posvetiti svo svoje vreme tome. Ali će definitivno biti ovaj veliki deo mog života, jer to je nešto što znam i to je nešto što jako volim i to je moja strast. I ja, eto, jedino najveću strast osjećam kad sam na terenu ili kad sam tu u nečemu što je vezano za tenis, tako da sigurno neću daleko pobeći od tenisa. A rekla si, ceo tim stručnjaka je oko tebe, ali na teren izlaziš sama. Šta kažeš sebi pre nego što izađeš na teren da sve te negativne misli ili bilo kakve misli ti ostaješ u slučajnici? Mislim da je to nemoguće. Mislim da kogod kaže da ti moraš da se isključiš iz svega i izađeš na teren, mislim da taj čovjek nikad nije bio na terenu i sigurno se nije isključio od svega, jer je nemoguće. Mislim, ti ako se isključiš, ako možda nemaš neke probleme van terena, tebi će se stvoriti problemi na terenu, hteo ne hteo. I mislim, mi vidimo i kod najboljih, i kod Novaka, i kod Rafi, i kod Federera, svako od njih ima neke momente frustracije, tako da ne isključiš se nikad. Tako da nemam ja neku sada formulu da ti kažem, ja to sad kažem i kao puf, nestane. Da, kao nestane sve i postanem kao eto, fokusirana. Ništa ne vidim, da. Tako da mislim da samo po meni najveća vrlina najvećih šampiona u našem sportu i u svakom sportu je da nauče s time da se nose. I to je to, da jednostavno meni je to jedan moj bivši psiholog dobro rekla, da nije poenta uopšte da ti nemaš strah, nego da ga prihvatiš, da ga staviš tu negde pored sebe i da vidiš koliko ti možeš da uradiš sa tim strahom. I to je jednostavno ono čime se ja vodim. Svako od nas ima strah od poraza, svako od nas ima strah od greške i to je sve normalno za ljudi i najveći šampioni, stegne im se ruka, prosto to je tako. Ali oni nekako mogu da iznesu i da pokažu najbolji tenis ili najbolji svoje, čime god se bave, uz tu stegnutu ruku, jednostavno. Ne dozvole da ih to ometu onome što radi. Ja mislim da je to zadatak svih nas koji se bavimo sportom, je da kad je najteže, da prosto dovedemo sebe do te situacije da ne dozvolimo da nam to utiče na ono čime se bavimo. To je jednostavno, to je najteže. To je najteže jer svako od nas teži ka nekom perfekcionizmu i svako od nas teži da nikad ne pogreši, ali to je nemoguće. Jednostavno, najveću razliku vidiš i kad gledaš bilo koji sport je kako se najbolje nosi sa greškama. I prosto šta iz toga izvuku. Nekoga greške dovedu do toga da ne može da nastavi da igra meč i da mu samo pada koncentracija i nivo igre, a najbolji iz tih greška izvuku ono što im treba i igraju sve bolje i bolje. Tako da to je, po meni je to najveća razlika. Da svako bira šta će da izvuče. Da, mislim, dosta stvari je izbor. Dosta stvari je izbor i generalno i u životu, ne samo u sportu, ali na meni je da li ću na trenu da slomim reket i da dignem ruke od svega ili ću da probijam taj strah i da probijam tu situaciju i da pokušam da nađem rešenje. Jer na kraju krajeva to je moja odgovornost na terenu da ja nađem rešenje u toj situaciji i da nekako pokušam da dam sve od sebe, da nađem način kako da izađem kao pobednik. To se možda neće desiti, a možda neću da dobijem taj meč. Ali je isključivo ni trenera, ni mog tima, ali moja odgovornost da uradim sve što je do mene, da nađem nekako tu formulu kako da rešim, to jest u ovoj situaciji kako da pobedim protivnika. I ako sam ja pokušala sve od sebe i izašla s terena izgubila,
to je sve okej, ali ne mogu, ne smijem da dovedem sebe u situaciju da sam digla ruke, da sam se predala i da nisam pokušala. To je onda moj lični gubitak i moj lični poraz, jednostavno. A spomenula si da ti si sa prvim trenerom radila 10 godina i verujem da je on bio taj koji je najviše uticao i na tebe i kao igrača i na tvoj stil igre, da tako kažem, ali postoji neko pored njega od trenera koji ti onako baš, da kažem, lega. Da, da, pa Edik, moj prvi trener, je uticao na mene kao na čoveka, pre svega on je mene vaspitavao. Mi smo putovali konstantno i da on nije bio takav kakav je bio, ne znam da bi ja imala sada ove vrednosti. Možda bih otkrila kasnije, ali on je dosta uticao na mene. Što se toga tiče i zato, eto, kažem svim roditeljima trenutno, ako gledaju, koji gledaju, da morate, isto toliko koliko je bitno, trener bude stručan, da mora da deli vrednosti koje delite vi. Jer jedino takav trener može da nauči vaše dete bilo čemu. Jer ako je on dobar stručnjak, ali nema vrednosti kao čovek, ja lično iz svog iskustva kažem da nema te saradnje ništa dobro. To je on, to je moje iskustvo. Što se tiče trenera, ne mogu da istaknem jednog ili jednu, pošto sam radila dosta i sa ženama. Definitivno sam od svakog naučila nešto. I od svakog čoveka, ako imate želju, ako ste otvoreni, možete da naučite puno toga. Ja mogu, mislim, ja slušam dosta i ljude koji meni pričaju o mom tenisu, koji apsolutno nema nikakve veze sa tenisom, ima takvih naročito u zemlji Srbiji jako puno stručnjaka, svi su stručnjaci na trosedima. Ali opet, ako ste otvoreni, naučit ćete od svakoga i po meni trebamo svi da stavimo svoj ego sa strane i da naučimo sebe, da svaki čovjek koji nešto kaže, nečemu može da nas nauči, samo je na nama opet da li ćemo to da prihvatimo ili ne. Ali isto tako mislim da je jako bitno slušati svoju intuiciju i ako osjećate intuitivno da ste vi trener, ne poklapate i da niste na istoj talasnoj dužini, po meni treba menjati zato što je karijera jako kratka i jednostavno morate dosta, vi kao sportista morate dosta verovati sebi i svoj proceni, jednostavno je tako jer jako ima puno ljudi oko vas i mnogi će hteti da se, kažem, ogrebu o vaš uspeh i da budu tu i tu treba biti jako, jako oprezan i treba naučiti prosto slušati sebe i preuzimati odgovornost za sebe, jer kao što sam rekla, svi su tu kad je lepo, ali kad je malo ružnije, svi se onako razbeže ko pacovi sa broda, tako da tu treba biti dosta čvrsti. Zato mnogi kažu za najbolje sportiste da su jako arogantni, nema veze sa arogancijom, jednostavno je njima jako usađen odrobeni mehanizam i prosto se čuvaju ljudi koji su tu samo da bi nešto izvukli iz njih i eto otkinuli taj mali deo njihovog uspeha, a zapravo ne doprinesu tome nikako. A reci mi, molim te, kada sediš kod kuće, a nisi na nekom turniru, ili više voliš da gledaš muški ili ženski tenis? Zavisi. Verovatno muške mečeve, zato što malo je po meni ušao je sport u fazu gde su svi postali meni barem bezlični. Jako imamo dosta imamo pravila kojih trebamo se pridržavamo i jako puno plaćamo kazni ako, ne znam, bacimo reket, ako neke stvari uradimo i mislim da je to jako uticalo na to da nema više ličnosti na terenu. To je dosta, malo je teže obuzdati muškarce i mislim da oni i dalje nekako su sačuvali taj neki karakterni deo gde se mnogo više nekako vidi ko je kakav karakterno i njima je teže zabraniti neke stvari. Nekako oni uvek nađu neki način da da uhvate krivine, ali žene su dosta tu poslušnije i dosta se više boje tih nekih stvari i dosta više poštuju ta neka pravila. I ja sam recimo veliki protivnik toga jer mislim da koliko god treba da, eto, kao tenis je beli sport i nekako imamo neku kulturu u tom sportu, ali mislim da dosta treba isto tako podsticati karaktere, neke crte, jer u ženskom, naročito u ženskom tenisu, jako malo ima devojaka koje se razlikuju. Iako ja te devojke znam i one su karakterno jako zanimljive, ima svaka svoju priču. Ali nažalost, to se ne gaji se to nekako. Ne znam zašto, ali svi postavimo isti.
Kod muškaraca to i dalje postoje nekakve razlike i tačno se zna kakav je Rafa, kakav je Roger, kakav je Novak, Kyrgios, ne znam šta će svako od njih doneti na teren. Ali opet, isti taj Kyrgios se naplaća ono, kazni na desetine hiljada dolara, stotine hiljada dolara godišnje, ali on i dalje nekako eto, ima svoj taj personality i mislim da je to jako bitno i da se to jako gubi, da je počeo se gubi u tenisu, jer mi smo, nažalost, sveli svoju ciljnu grupu na ljubitelje tenisa, a takih jako malo. Ljudi dolaze da vide show. Ja idem na NBA utakmicu i show. Ja ne idem, šta ja znam o košarci, znam osnovna pravila, ali ne znam, ja sad tu kao... I ljudi dolaze da vide show i toga nema u tenisu. Nažalost, ima sve manje i manje i zato, eto, nadam se da će ipak to ovi što su zaduženi za to da vide i da uvide i da nekako to promenimo, jer od tenisa može se napravi velike show, ali mi to, taj potencijal mislim da ne koristimo, naprotiv da radimo protiv sebe. A šta je ono što na terenu, a Ivan njega može u sekundi da te izbaci iz takta? Nepravda. Nepravda me izbaci iz takta odmah. Ako ja mislim, jer meni, ja sebe smatram jako... To je bilo jako brzo. Pravednom, da. Jako pravednom. I onda, ovaj, kad ja vidim da se prema nekome ne postupa fair, to može da mi izbaci... Ja sam spremna da se potučem. Ja sam spremna da se, za pravdu, ja sam spremna bukvalno ono, da idem u vatru i da se tučem šta god, nije bitno. Ali nepravdu jako ne volim. I bila sam xy puta u situaciji da uvijek ja, kako moja mama kaže i tata, ispravljam krive drine. Mm-hmm. Ali ja sam nekako tip koji se vodi time da mora svako da krene od sebe. I da ako ja budem sedala i ćutala, da jednostavno neću napraviti nikakvu razliku. Možda neću promeniti svet, ali ću promeniti u tom trenutku tu neku situaciju. Ili ću barem pokušati. I možda će neko krenuti za mnom. Tako da je to nepravda, definitivno. To ne mogu nikako da podnesem. Iako mi izvedi stakta ljudska glupost. Ne u smislu da je neko glupa, sam ja pametna, ali ne volim ljude koji ne razmišljaju. Prosto koji ne žele da razmišljaju i koji eto, idu tom nekom linijom manjeg otpora. To zna jako da mi iznervira, te dve stvari onako su mi baš... Momentno, da ti se sklanjamo s puta. Tako, da. A reci mi, gde ćemo moći u narednih mjesec, dva, tri da te gledamo? Pa sljedeći turnir su mi Dubai, Doha i možda Lyon u Francuskoj. Sad sam imala neke manje povrede, tako da to trenutno lečim i eto, nadam se da ću biti tamo i sljedeći su Indian Wells i Miami, to je neki, eto, februar, mart, tako da se nadam da ću proći kvalifikacije svuda, da ću ja doći do toga da vi možete me gledate, pošto kvalifikacije ne prenose, tako da, eto, ovaj, to je sada moj odgovornost i moj zadatak da, ovaj, da pobedim dovoljno mečeva da mogu da budem na ekranima. Ja ti u svoje lično ime i u ime svih, verujem, gledalaca i redakcije svoje želim puno sreće. Hvala. Da te gledamo još dugo, dugo na terenu i hvala, da ispunjavaš na svakom polju sve što poželiš. Hvala, eto, nadam se i ja da će tako biti. Hvala još jednom što si bila naš gost. Hvala vama što ste me pozvali.